Naša je namera da Pirot izgleda najlepše na svetu, ne najlepše u Srbiji, izgleda najlepše na svetu, koliko mi u tome možemo da uspemo, pitanje, dakle, potrebno je i puno para, potrebno je da svi to građani žele, džaba je želja Bobana Tolića, ako se ona ne prihvata u tim širim krugovima, odnosno među našim građanima, ja kažem i nasadimo do 50.000 komada nekoga cveća, to je otprilike za svakog Piroćanca po jedan cvet, moguće da i to malo, možda mi trebamo da sadimo i više, nemamo dovoljan broj radnika, puno je tu posla. I sad kažem, postoji ta izgleda druga grupa koja se to baš ne sviđa, evo tako, pa nam pola od tog zasada pokradu, naprave nam haos u tim cvetnim lejama, pa se to sadi opet, pa se mi to sad natežemo, oni kradu, mi sadimo, oni opet, mi opet. Nije to tako jednostavno, ali kažem, namera je da nam Pirot izgleda prelepo. Ja prvi volim i cveće, i drveće, i tako da je to i moja lična želja, ne samo onako želja jednog rukovodioca jednog javnog preduzeća. Mislim da uspevamo i mislim da Pirot izgleda lepo. Širimo te zelene površine, uvodimo ih u neki viši rang, tako kažem, tako iz zone neke treće zone, pa idu u drugu, pa u prvu zonu. Prva zona znači da se to sređuje svakodnevno, da se svakodnevno zaliva, da je tu stalno trava pokošena, da ima nekog cvetnog zasada, da tu ima neke klupe, da ima tu prostora da se odmori, da ima možda nekog dečijeg sadržaja, tako da je taj trud, eto, ima ga, vidi se, sad koliko uspevamo, to treba da kaže druga strana, ja lično i jesam zadovoljan, ali mislim da može bolje, tražimo neke nove vrste cveća, da nije više samo to i to, da ubacimo nešto novo. Imamo taj problem sa tom grupom ljudi koja nam svaku cvetnu leju prepolovi, ali dobro, eto, nemojte ljudi, to je zbog naše lepote. Ne sporim da trebaju i naša dvorišta i naše bašte da budu lepe, ali nemojte to raditi sa ovim cvećem,